Оливера, добре дойде в Македония, в Скопје. Ја и ти се познаваме, мислам дека 4 години. И луѓето кои ги ми кажат, кога денес кога те снимам за емисија, они те замислуваат како машка жена, а ти си реално во жив авион. Кажи ми, кој те средува овај хубаво? Evo me u salonu gdje dolazim kada dolazim u Skopje, ovdje sam, L Diamond Beauty, kod Lene. I ako ćete biti ovako lepe i zgodne, onda kod Lene, pa da ličite na mene. Tako, apsolutno. Povod za tvojito dojeganje je ova knjiga, tvojata treta. Tako je. E ti kada ne objasniš malce poviše za Liza, ja se kako pokažem za koja kamera se. Razlog dolaska je sajam knjiga u Skopju. Već imam jedno iskustvo i već sam bila na jednom sajmu na kom sam prošla super i nekako sve najlepše emocije me vezuju za Skoplje. Rado mu se vraćam uopšte za Makedoniju. Makedonci me vole i ja njih. I razlog je bio dolazak na sajam knjiga. Specijalno za dolazak na sajam knjiga prevela sam i nastavak knjige jedan koja je bila najprodavanija knjiga sajma 2019. mislim. To je drugi deo, nastavak autobiografije koja je trilogija, to je drugi deo knjige i preveden je na makedonski jezik. Ovo je makedonski. A ovo je treći deo i to je kraj jedne trilogije autobiografije koja faktički nigde nije izašla. Prvi put se sticajem okolnosti pojavljuje u Skoplju, nije prevedena jer je direktno iz štamparije stigla nekim čudnim putem ovdje do mene par stotina primjeraka koji se prodaju za one koji su čitali. Znači, imamo jedna ekskluziva. Ekskluzivu imamo, zaista ova knjiga se nigde nije pojavila. U Beogradu je, nema, odakle sam ja. Makedonci su prvi. Tako je, Makedonci prvi. Olivera, teško ili da budeš Pink Panther? Nije teško. Mislim, to je izbor. Sve što je tvoj lični izbor ne bi trebalo bude teško. Jer je to bila moja sloboda, moj izbor. I loš ili dobar, nosiš se sa njim. Zašto se otkaže od toj život? Nemam odgovor. Sve što sam više nekako u ovom normalnom svetu, sve manje znam više da odgovorim zašto sam bila. Zato što sam negde buntovnik, zato što volim slobodu, zato što je to bila neka nerealna sloboda. Mogla sam da kažem ne sistemu, državi, svakome. Mogla sam budem ja država u državi, da živim neki život nerealan, koji naravno ima i svoju drugu stranu. Tolika sloboda i toliki novac i toliko se plaća posle. I onda kad dođe ta naplata, onda to iznivelišemo tih nekih 10 godina nerealne slobode, posle ti uzme 10 godina života zatvor i onda tu smo negde. To je izbor ko će tako. Imaš sin, tako? Imam sina. Imaš volim sin, da. Tako je, imam sina, odrasta. Kako se ga denevska njegovo vaspituvaš? Pa ja sam jako ponosna, gorda sam i na vaspitanje i na sina i na to svoje majčinstvo, iako to može sada uvredi neke dame koje nisu se pomerile od svoje dece, koje su kuvale, spremale, radile, ali nekako o roditeljstvu i o majčinstvu govori naša deca, naše potomstvo, koliko su oni dobri, toliko su bili uspešni. Kako je moj sin izuzetno dobar momak, ne što ja to pričam, nego što je to definitivno činjenica, niti izabrao jedan super normalan put, završio još srednju školu i fakultet u Americi, bio stipendista zahvaljujući košarci. Ja sam ponosna i smatram da sam napravila nekako, da je ta moja uloga dobro napravljena i nekako ne bi imala hrabrosti da pišem ovakve knjige, niti bi imala hrabrosti da izlazim na javne nastupe ovako da se hvalisam, da mi sin nije pravi i dobar, da je sin moj pogrešio put, da je on u zatvorima, da je on negde izabrao neki težak put i loš, stidila bi se jako, osjećala bi grižu savesti i rekla bi pa ja sam promašila život, uništila sam svoje dete. Ali sad ovako nekako sad nam sve izgleda da nam sija, uspeli smo. Da. Ja sam se izvukla iz ove priče teške koja je zaista teška, jer kriminal nije samo to šarenilo i sjaj, da, nego ima jednu tamnu stranu. Izvukla sam se, on sija, ja sijam trenutno i mi smo pobedili Hollywood. Koliko je teško za jedna žena da bide u toj maški biznis? Meni nije bilo teško, ne znam kako. Ja sam čak mi je pomogla. Kako uspela da bi nešto? Kako uspela, da. Pa nekako, meni je čak to odgovaralo što su muškarci. Imam nekakvog dara, možda malo manipulatorskog, možda malo ne znam kako. Su kamšik ili? Samo sa muškarcima sam imala i... Su kamšik? To je, pomozi mi, kamšik. Da ga bičuvaš? A no, bez bičevanja. Sve je, ne, sa bičem nema nikakvih rezultata, ništa. Mora sve, poštovanje, autoritet, ali samo iz ljubavi. Jer straha nije mogao biti, naravno, oni su jači i opasniji od mene. Mene su morali da vole, da bi me poštovali i da bi bila autoritet. A te sakali bar? Sakali su me, i to baš. Da? Baš. Bili smo jedno bratstvo, a ne kriminalna grupa. Ja sam takvu atmosferu napravila da bih mogla da vladam. Od svega što ti plavuša?
Da, sekuvaš? Da. Znači si bila pametna plavuša. Pametna plavuša. Za tebe nema vica. Nema vica. Kaži, Olivera, ko je najskamoto parče što se god držala ova raka? Šopardo, možda sat koji sam izabrala sebi. Isi ga zemla toko taka? Pa izabrala sam ga iz te grupe. iz čitave radnje, jedan je zablistao i meni je bio, za mene je bio. Ok. A u smislu na garderoba, u koji najskap butik imaš blizan? Ja sam, kako sam ih ja te butike posjećivala tim crnim putevima, tako sam i odvajala sebi garderobu. Fokusirana sam u različitim periodima života, jer sam ja dugo bila u kriminalu, bila sam fokusirana na one marke koje su u tom trenutku bile hit. Krajem 90-ih, to je bio Versace, to je bilo ludilo Armani, pa su onda Ferragamo, pa je onda krenulo Cavalli jako. Pa sam došla do Barberija, pa sam se tu nešto našla, znači pa Gucci, pa Louis Vuitton, sve što je bilo skupo i najskupije, bilo mi je dobro za prodaju i onda kad je bilo dobro za prodaju, onda sam ono tu i sebe našla. I Gautier, ja sam se svuda našla u Gautieru, on je voli dame ovako nezgrapne i velike, znači Gautier je samo pravio za dvometrašice, tako da sam ja sve što od Gautiera dođe odvojila meni. Aha, eto ga. Tvoje to bekstvo od zatvor je kao na film. James Bond 10. Kako uspeo sa pomoć na tvoje to slikarstvo da mu kažeš čao na toj zatvor? Bekstvo iz zatvora je krajnje ozbiljna stvar, iz njega se ne beži i svi... Da li tako planiraš ili da je slučajno? Ne, nema slučajnosti, to je toliko ozbiljno planirano mesecima, to je toliko organizovan čin, samo deluje bezazleno kad se sagleda sada. Vidite, vidite kad na YouTube te pišu kao fenomen. Jesam, sigurno da jesam, pa evo toliko sam zainteresovao i ljudi iz filmske industrije, došla sam i do toga da će se praviti serija o meni, znači i to da sam zainteresovala produkcije ozbiljne, englesku produkciju, švedsku produkciju, znači ne pričamo o našoj produkciji, ja sam otišla mnogo daleko, znači to je, ta priča je očigledno neverovatna čim je zainteresovala, ne znam, imala sam kontakte sa HBO-om, znači stigla sam daleko negde, izgleda, vidjet ćemo ako ta serija uspe, onda još dalje, namere su velike, ciljevi veliki, mislim, posle tih knjiga koji su neki prvi korak bio i tako neka platforma, pa onda ekranizacija, pa brand možda, ako uspijem, ali negde na svetskom nivou, daj Bože, to je cilj, ciljevi uvek veliki. Ne mi kaže kako uspe da izbiraš. Aha, uspjela sam lukavo i ženski, jeli? Žene su, znaju da budu perfidne kad treba i ja sam tu se... Dosti što napravo u toj moment? Ja sam odlučila da slikam. Smatrala sam da tim slikanjem, prvo sam ih uljuljkala nekako tu stražarsku službu da ne sumljaju s namerom, tako je, s namerom sam ih uljuljkala, onda zaista Bog mi je dao talenta da slikam dosta. I ti iskoristiti jer da radite. Tako je, onda sam slikala i oni su izgubili skroz tu dimenziju da sam ja zatvorenik, da imam veliku kaznu, da... I onda su nekako me gledali blagonaklono, toliko moja posvećenost jer ja zaista volim da slikam. I tako nekako su zaboravili malo na mene, a ja na njih ni malo. Dakle, da sam ja te ljude koje sam već imala kao organizum kriminalnu grupu dovela tu, oni su već iznajmili stanove, motore, sve je bilo spremno. Imala sam jednog koji je bio šampion sveta, sportista u borilačkim veštinama, ja sam imala tako jake i opasne momke. Ja sam to nekako isplanirala, kad će biti najmanje, došao je na vrata da mi donese neke boje, jer su mi kao zafalile, kao te boje, on je došao i doneo boje. Sve je to bilo ugovoreno sa komandirom, bio je dogovor kad otvori ona vrata, morao je nažalost da je udari, nisam sad na to nešto specijalno ponosna, ali morao je zato što ta ženska reakcija urlika i vrištanja je obavezna, a napolju sam imala 15-20 muških zatvora, da je to muški zatvor preko puta, mislim izginuli bi, morala je da ona ode malo da odspava i odspavala je, pozdravili smo je, otišla je na 15 sekundi spavanja i mislila je da je kad je dobila udarac, mislila je da je od fleša, jer je doživjela fleš od udarca, mislila je da je bomba i onda je rekla bomba na grčkom, bomba i onda su se svi razbežali te žene po zatvoru i ja sam otišla tako nekako lagano. Samo sam sjela na pogrešan motor, imali smo dva motora, trojica ljudi je došlo po mene i promašila sam motor, to je bilo nekako ludska, trebalo sam da sedem na taj brzi motor ako bude frka nekada bežimo. Ja sam sjela neki spori, sjećam se, to je neki baš onako jedva si iznao i sjela sam kod čovjeka koji je baš visok kao ja i krupni i nekako smo kod dva ranjena pužala. Ama uspeli smo, bilo je dosta lukovo. Točno je da je kao načalnik kod na toj zatvor te baral
posle 100 godina i da se vratiš da postakaš slikati. Postoji, to je istina. Da, to je istina. Imam jedan video snimak kratki gde on zaista RTS, naša nacionalna televizija. Javno te proziva da se vratiš da doslikaš. Javno me poziva pa da se vratiš. Pa jesi da neka finta njegova? Nije. Toliko mi je drago ostao. Znači, nekim ljudima ne mogu da zamerim šta je on kriv. On je bio direktor zatvora, morao je da me ugosti jer sam bila bandit strašni. Ugostio me i dalje imam neka nežna osjećanja pri tom čovjeku. Sjećam se da zadnji dan kad odlazim iz zatvora i ono nekako zaplakao se, zasuzile su mi oči i kaže, Olja, izvini, ja ne plaćam što ti ideš, ali ne mogu da zamislim ovaj zatvor bez teba, ja oslikala kao Sikcinsku kapelu, ceo zatvor, ljudi, moj ludilo, slikala sam 5 godina bez prekida. Kaže da kao celo vreme si bila okolena sa dobri maži, za tebe odbrali neko dobar? Ah, pa da, bude po koji dobar, jednog pamtim dobrog, da. A danas? Sama si? Danas sam sama. Znači. Soliram, pa zato što nema tog pravog. Ako dođe, ja ih pozivam kako da se jave na konkurs. Kako te bude izgledajve kada kažeš pred kamera? Kako da gubara me? Nemam neke sad nešto da je visok, da je zgodan, da je... Ma ne, ne. Treba bi da bude obavezno, pod obavezno, pod jedan duhovit. I popametan od tebe? Popametan. Pretpostavljam, moja neka fikcija je da ljudi koji su izuzetno duhoviti, ali taj humor koji se meni sviđa, da obavezno su inteligentni. Da malo ima jednu dozu ludila, obavezno, jer u meni neko ludilo spava. Znači, od običnih ne mogu, dosadni su. Malo, eto, malo ludila, malo hrabrosti i obavezno humora. I onda bi se negde našli. A nemam tu neku viziju ko je taj neki lepotan. Lepotani nešto uglavnom nema. Zabrljaju nešto. Ajde napravim jedna komparacija o toj životu vaši denac kad si pisatel na ovakvi prilogovi knjige, ja sam vajivan to čitam na doma mjesto, na posveta. Kaži mi, ko je podobro? Ja sam uvek u jednom haosu živim. Kod mene nema mira. I tad i sad to je jedan kao borba, jedan meč. Ja trčim sa sajma na sajam, neke ciljeve više jurim i kod mene uvek sam hiperaktivna i uvek je neka dramatika, nešto se dešava. Nemam ja miran život sada. Znači sada zarabotuješ legalno? Samo legalno. Samo je razlika što sam... Tamo ti je kupen Rolexa? Ovo nije, ovo je kraden. Kraden Rolex. Neka dođe gazda, neka me nađe iz kojih ovih zemalja silnih. Ako me nađe, vratit ću me. Da ne u Dubaji. Nije Dubaj, to već ne bi. Toliko hrabra nisam, tamo seku ruku za to. Da, da, da. Tako da evropske zemlje koja nekako nađe, neka dođe pa neka uzme. I što je sledno od tebe? Sledno je da odem u Meksiko, to je zanimljivo, pozvana sam od bezbednosnih službi Latinske Amerike, najveći summit Latinske Amerike u Mexico City-u, ja sam u oktobru tamo, držim časove tajnoj policiji, to je predobro, predivno, da, čeka me blindirani auto i sva ta zaštita moguća. Superstar. Superstar. I moj sin kaže, dobro, ko će nam poverovati, pošto i moj sin pozvan, idemo, to su nam plaćeni, naravno, troškovi. Dok da mi nije, vada, kompleto sita. Moj sin kaže, majko, ko će nam poverovati, ja kažem, ponesi obavezu neke kamere, nešto da se snimamo, to je baš onako, baš je upečatljivo, baš je snimamo. Kaže, ko će nam poverovati da ne prodajemo drogu u Meksiku kada čekamo i blindirani auto? Ne, idemo da učimo policiju ovog puta, okrenuli smo igricu te tajne policije, da im dam ja neku moju viziju iz moje perspektive. Divno je to što rušimo predrasude, da zovu ovako neku osobu. Absolutno. Totalno, to je divno, to je blistavo, ko je smislio to je tako blistava ideja, volim da se ruše predrasude, volim da radimo nešto što niko nikad nije. Posledno što si žena, to je... Posledno što sam žena, pa to je divno. Ja sam... Tako ne, kako ne, ja volim tako čudnovate stvari, jel? Bravo za njih, bravo za te tajne policije. Super, hvala te što mi je beša gostinka i baš mi je drago što sedam sa ličac kako teba. Se nadam da kad sledam pat kimi subreš za mene na ulicu. Tako. Može, eto ga. Thank you. Hvala.